U subotu od 18 časova očekuje nas jedan dobar derbi meč protiv ekipe Mladosti i Smederevske Palanke. Ekipa koja je u sponu forme, sad su kući pobedili ekipu Čačka 94 koji je jedan od glavnih pretendenata za ulazak u viši rang. Očekuje nas jako dobar meč. Imaju jako dobru iskusnu ekipu, pokriveni na svim pozicijama i pozvao bih ovom prilikom i publiku da dođe sutra da nas podrži, da nastavimo ovu seriju pobjeda, pa da vidimo dokle može da ide.